Vi ste učestvovali na književnoj olimpijadi ove godine. Eto, čujem kako ste prošle. Pa, meni nije prvi put. Meni je drugi put. Prvi put sam se takmičila u 7. razredu. I pošto sam otprilike znala kako izgleda, nije bilo toliko strašno kao prošle godine. Manje je bila trema. Bolji su rezultati ove godine jer, naravno, imam više iskustva. Dok je njoj i prva godina. Da, meni je ove godine prva godina kako se takmičim na književnoj olimpijadi. Naravno, volela sam i pre toga da čitam i volela sam književnost. Međutim, prošle godine nisam se takmičila. Ove godine je nisam imala toliku tremu zato što smo imali nastavnicu koja nas je podržavala. Ona nam je pomogla da prebrodimo taj strah. Naravno, imala sam i drugarice koje su bile tu uz mene. I to je to. Recite mi koliko ste se dugo pripremali i šta je sve potrebno da pokažete na tom takmičenju? Pa, književnost, mi smo osmi, imale smo književnost od 5. do 8. razreda. Gradivo je povezano i potrebno je da se dugo vremena spremamo da bismo postigle neke rezultate. Kao što je već Marika rekla, nastavnica je bila uz nas i mnogo je verovala u nas i to nam je puno značilo od prvog trenutka. I kad god smo se mi pokolebale i kad smo mislili, jao, to je strašno, nema šanse, nema ništa ovoga, ona nas je odmah prekinula i rekla, ne možete tako da razmišljate. I naravno, kad smo je poslušale, videla smo da je stvarno tako. Vera u sebe je veoma važna. Reci mi, kakva je bila konkurencija? Pa, konkurencija je bila jaka takođe, mislim. I oni su postigli velike rezultate, dobre rezultate. Prošle godine su učenice iz 8. septembra samo prošle na Republičkoj i uglavnom su, ne uglavnom, nego bile su prve i na opštinskom i na okružnom. Međutim, sad smo mi bile prve i na opštinskom i na okružnom. I da li vas srpski jezik i književnost interesuje posebno pored ostalih predmeta? Pa da, ranije me interesovala i matematika i mislim i ove godine sam se takmičila, ali i ove godine mi je književnost bila na prvom mestu, više sam se posvetila tome. Šta ćete vi da upišete? Pa ja planiram da nastavim da se bavim jezikom jer više volim društvene nauke i jezici mi bolje idu od prirodnih nauka, tako da najverovatnije jezički smer u gimnaziji. A ti? Ja ću najverovatnije bilingualno odeljenje isto u gimnaziji.